Ivana, završili smo ovaj prvi deo. Ti si tamo bila zamjenica direktora, a sada si neko ko brine o rukometašicama ovim mlađim. Čujem da u nedelju krećete na kamp, pa ajmo malo o tome. Da, trećeg krećemo na kamp sa 12 devojčica iz našeg kluba. Vraćamo se 10. Deca će vredno trenirati dva puta dnevno. Uveče će imati neke sportske aktivnosti, što rukomet na pesak, što rukomet na betonu, na travi. Tu je blizu Borskog jezera, gde će deca takođe koristiti i onaj plivački deo. Sve što možemo da obuhvatimo od sportu. Inače, organizator tog kampa je moj nekadašnji trener iz Bora, sada već i selektor kadetske reprezentacije. Dobro, ti ćeš biti tamo i domaćin. Da. Zoran Barbulović, koji je znatni uspeh pokazao sa devojčicama kadetske reprezentacije, i svo to svoje znanje on će se truditi da prenese i našim devojčicama. Moja uloga zapravo tamo, po prvi put na ovom kampu, bit ću ja neko ko će učiti. Imaćemo seminare, imaćemo edukacije, a samim tim uključivati se u rad kako sa našom decom, tako i sa ostalom. Na kampu... Znači, bit će i teorija i praksa. Naravno. Odlično. Na kampu će biti 120 deteta, 90 devojčica i 30 dečaka širom Srbije. Znači, pored Zorana Barbulovića bit će još vrhunskih trenera, najviše dece iz centralnog dela Srbije, zato što možda smo se mi na jugu malo i uspavali, i ovo je jedan od podsticaja da se podignemo, probudimo i doživimo ne samo rukomet, već i ostale sporte ovde u našoj jugoistočnom delu. Odlično, kampovi su predivna stvar da se deca upoznaju, da se socijalizuju, da jednostavno osete da je dobro što su u sportu. Da, to je nešto prelepo. Pre svega što deca još više steknu onu ljubav prema sportu, samim tim prema rukometu, stvaraju se tu nova poznanstva, nova druženja, i onda posle svi ti turniri koji nas vezuju, neka nova prijateljstva, nekad neke i zaigraju u istom klubu, i sve je to lepo. Evo, i mene je sport ostavio ovde u Pirotu. Tako je. Deca, pretpostavljam da su opremljena, da će imati opremu odavde klubsku, jer oni plaćaju, klub nešto plaća ili... Deca su dobile, naravno, po dva kompleta trenerke i tri majice u kojoj ćemo predstavljati naš grad. Bravo. Mi na leđima nosimo ŽRK Pirot. I naravno, oprema koja je potrebna za treniranje. Finansirali smo jedan deo iz budžeta kluba, a jedan deo su roditelji lično finansirali. Idemo organizovanim prevozom, prevoz će nas odvesti u nedelju i sledeće nedelje, Bože zdravlje, isti taj prevoz nas vraća. Kad se vratite, onda ćemo o daljem planu da razgovaramo. Pa naravno, evo, mogu da napomenem negde okvirno šta znamo. Planirale smo kao u klubu između 10. i 15. avgusta da se okupimo, već tu da vidimo ko će od igrača, da kažem, starijih igrati. Naravno, nosioci igre biće svakako ova deca sada trenutno. Uključit ćemo se u Ž16 kao i Ligu mlađih kategorija. A isto tako radim na tome da igramo i mini rukomet, jer su vrlo interesantni, lepi ti turniri, i mislim da zapravo treba krenuti od mini rukometa, pa stepenik po stepenik da stignemo do prve ekipe, kako ne bi imali, evo, kao problem što smo imali ove godine. Pa ćemo da krenemo i neku kampanju da upisujemo novu decu preškolske godine. Naravno, krećemo od septembra meseca, obićemo sve osnovne škole u saradnji sa profesorima i nastavnicima fizičke kulture. Nadam se da će nam izaći u susret i da ćemo imati maksimalnu podršku njihovu. Ivana, srećan put. Hvala. Sve najbolje.